Kristijan Golubović u toku protekle noći iznenadio je svoje doskorašnje reality cimere tako što je uleteo na imanje u Šimanovcima i ušao u belu kuću. On je došao samo da vidi svoju ljubavnicu Kristinu Spalević, a tom prilikom se pozdravio i sa ostalim zadrugarima. Ubrzo je došlo obezbeđenje koje je zamolilo Kristijana da odmah napusti imanje, iako je voditelj Milan Milošević rekao da mu daju bubicu da bi objasnio šta se zapravo događa. On se posle upada dok se sa prijateljima vozio i Šimanovaca oglasio putem live videa. On je tom prilikom otkrio kako je sve ovo izgledalo iz njegovog ugla, kao i šta su mu rekli pripadnici obezbeđenja. Brate moji, pa šta bi ovo? Kaže Milan, dajte mu bubicu. Ja seo, došli redari. Ja kažem, gde ćemo? On, idemo kući. Kaže, brate, izgubi smo posao. Ja kažem, sorry, neću više, dok mi ponovo ne padne na pamet. Govorio je Kristijan, nagoveštavajući da bi ponovo mogao da se vrati i upadne na imanje u Šimanovcima.